I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu na kanalu, prije svega lajkajte i subite se da što prije stignemo 2500 subscribera, šerajte video obavezno, a mi danas opet imamo još jednu max karticu, Canon, znači još malo i Goblin Gang, gdje, u stvari ovdje tako, i sad ćemo ga naći, evo, još malo Goblin Gang, znači sad imam 8, 9, 10, 11, 12, skoro, Mortar, 13, 14 kartica na max level. To je stvarno jako super, skoro sam donirao Goblin Gang, to ne doniramo, to samo requestamo. Idemo u jedan ladder match, sada je pola, 3 ujutro, ne smijem baš se derati. Level 13, ok, da, na 5 custom. Nadam se da ću uspjeti ove sezone 5200. Baby Dragon, max level. Da li stavim Tesla? Ne, nećemo Tesla, zatvorima golema. 100%. Furnace, nemoj. Dobro, nisu oba dva taknuli. Baby Dragon je dva put puknuo i jedan Fire Spirit je skočio, ima Royal Giant, ne, ili golema, da, golema, ima golema, super, mislim nije to super, ali ajde, dobro je, bolje nego Royal Giant. Ovdje ćemo iskoristiti Zep, ovdje Fire Spirita, pogrešno, šteta. Ovdje nam pada tower, možda čak ne, u stvari da, ne, zato je tower gađao mega miniona, zato je golem eksplodirao i tower je odmah promijenio target. Sad tamo ima furnace, trebao bi fireball i hog ridera, ne moram se paziti baby dragona. Jer on stvarno jako puno damage radi na max levelu još pri tome, znači nije baš za da ga ostavite kao na level 6 ili 5. Archer je podijelio, mi ćemo night od iza. Golema je stavio, on ima Goblin Gang, da. Goblina Gengale. Fuck. Ne. Rip. GG. Dobar fireball, ali šteta, izgubili smo zato jer ima furnace i gotovo. A dobio bi ga sad. Možda stignem još nešta. Ali teško, jako teško. Idemo, ajde. Pritisak. Ajde, please, molim te, ništa. A jebem ti, Isus mater. Cigan glupi, zato jer mislio sam da će ga dobiti, zato ima golema. Ali nije baš samo tako lagano. Minus 31. Super. Još jednom. Ako pobjedimo, dobit ćemo 33. Idemo Hog Rider goblini. Opa! Thanks. Baš i nije thanks. Bilo bi dobro da Hog Rider uništio ovaj tower i otišao na kolektor. Jedan hit, to je super, na kolektoru jer Giant, jedan ti. Nadam se da nema 3 mask. Mini peko ima.
A benti mater čoravu. I meni pada taver. Ljudi moji, pa di toga ima da mi padne taver u njegovom prvom jebenom pušu. Jao bože, opet smo izgubili. Imao je eliksir kolektor. Kolikser elektor. Ovo treba kazniti, mada ne treba, zato ima mini peku i možeš ga jebat. On će mene tri kravnat tako i onako, da mi to ništa ne znači. Ima rage, mini peku giant, vič. Ide, pripremamo se na tri kravnata. Eh, Mateo, sad se ga najebo, a užestoko. Sjebo me, zato jer sam promašio vič. To me je najviše... Opet sam promašio. E sad nisam. Da li ima još jednog giant-a? Nadam se da nema. Ili ipak ima. Da li mi već ide 3 crown, ljudi? Da li ovo je već 3 crown? Nije super dobro. Mi moramo njemu uzeti tower 1. Krivo sam odigrao. Trebao sam hoga ovdje, tamo fireball, gotovo. I sad ćemo opet izgubiti. Jao majko moja. Ne, dobro, i opet sam promašio. Ne znam šta je sa tom vič, ljudi moji. Ne znam šta je sa tom vič. Vič u vještica, da, ukrata je jebeno. Je ukrata. Nemoj me klat. Gotovo. GG. Jebiška. Dečko ima sve max. Level 12. Ja, samo se smije budala. Koji noob. Koji usrani noob. Moram još jednu minuti. Opet ćemo izgubiti, ali ne vez. Jeboti bok materi, princezi i svemu. Još level 4. I dva put mi udari po taver. Moj goblin ni jedan ne udari, super. Jeboti log bait, Isus majku raspetu. Ti jebo bok mater log baita. Nemoguće, isto guards. Prejaka karta. Prejaka karta. To treba nerfat pod hitno. Pogledamo, samo iskida. Rođan, šta sam govorio? Noćno mora mi je Rođanet. Moramo očere da se riješi u Wizarda. Znači ima eliksira ko blata. Idemo Hog Rider Goblini. Naravno, dečko ima zep. Ima log, da, log ima, da. Hog skoro niti jedan, da. To nije moguće više. Guard će jedan udariti 100%. Da, 100 damage olagana. Bože, bože. Idemo opet spravati sa Hog Riderom. Sad kad mi složi push, gotov sam. Roll Giant ispred, GG. Još ima fireball.
Isuse bože, nemam ni Hog Ridera više. Dalje ovo realno. Samo mi trc, dalje ovo realno sad bila. Da li možemo sad nešto učiniti, samo me ne može. Pogledajte tog drageca. Dragec prži dok ne sprži do kraja. Kakav predikt, super. Ali opet jebeju me garci njegovi. I taj dragon, je, taj dragon mi tako na živce ide, to je nemoguće. E, sad si moj. Sad si moj. To je to, ljudi. GG. GG, good game. Iskoristio lock, da nije iskoristio lock, da ga je stavio na Hog Ridera u samo jedan udarac. Ako će, ako bi bio jedan udarac. Dvije izgubljene i jedna pobjeda, jako, jako loše, a to je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u sljedećem, pozdrav!